za sam kraj Celebrity Makeovera, draga Marija, evo nas u Kiku. A slogan Kika je kvalitetno, pametno i povoljno. Marija, ti voliš Kik? Ja jako volim Kik i često sam u Kiku i jako volim kupovati svječice i dekoracije i okvire i nešto od robe, isto jako volim Kik. Evo ga, prava goša za sam kraj Celebrity Makeovera. Kao što znaš, Kik možeš naći u gotovo svim gradovima Hrvatske. A ja najčešće u Zaboku. U Zaboku, da. Bravo. Preko 80 prodavonica. Inače, što je zgodno, i sama si mi rekla da si gledala kolekciju Kika na Misi Misteru turizma. Danas ćemo isprobati tri kombinacije. Znam da voliš veste, znam da voliš kape, rukavice i sve ostalo. A pošto nam je, dragi moji, počeo 12. mjesec, pogledat ćemo malo i pravih božićnih dekoracija. Juhu! Za početak, Marija, trči u garderobu i idem, vidimo se. Idem, donesi mi, molim. Hoću, bok, bok. Ja ću za moj bor uzeti ovog crvenog, jer mislim da će mi on sjajno izgledati pod borom, a ti? Pa ja ga neću staviti pod bor, ja ću ga staviti na neku policu da mu vise ove nogice. I slatke šlapice. Da. A sada idemo pogledati ukrase. Može? Može. Rekla sam ti da volim svječice, pomiriši kako ova lijepo miriši. Pravi meni, božićni ugođaj. Meni je ova krasna, a i sviđa mi se ova kuglica s kapicom. Baš je dobra. Mm-hmm. Boris, sad ću ti reći kaj ja onak skoro pa najviše od svega volim. Vidiš te vrećice, a ovo ti je za mene carstvo. Znači, ja obožavam zamatati poklone. Ja, nadam se da ćeš meni kupiti jedan poklon i da ćeš mi ga zamotati, evo, s ovim... S tim zvijezdicama. Zvijezdicama. Nema problema. Sada ću ti ja pokazati, Marije, što sam si ja odobrao u Kiku. Može. Evo, draga Marija, meni interesira što si odabrala. Evo, ja sam odabrala između onih naših kombinacija, odabrala sam prvu kombinaciju i zadnju kombinaciju i odabrala sam ovu predivnu dekicu da kad se za Božić najedem, onda se pohajem na kauču i onda spavam s tantinom dekicom. Odabrala sam, ovo me jako zanima, za peći ražiće, a najbolje od svega, staklenkice za moje božićne kolače. A ja sam odabrao, evo, i ovaj bor. Kao što možete vidjeti, on i svijetli i jako mi se sviđa. Kik, kvalitetno, pametno i povoljno. Draga Marija, hvala ti lijepo što si mi bila gošća Celebrity Makeovera. Hvala tebi, Boris, kaj si me opet pozvali. Ako buš me opet zvala, ja bom ti došla. Definitivno ću te zvati, a vi ne zaboravite. Kikovo, lice zime, Rijeka, 7.12. i vidimo se. Bok!